Moj deda, Milan Vasić i njegova 2 sina, Živorad Vasić i Živan Vasić, su odvedeni od strane nemačke divizije 1941. iz Šapca. To je bio zbeg, pešice su išli. Jedna kolona je išla za Novi Sad, jedna kolona za Beograd, za Topovske šupe. Nakon 10 dana dozvolili su im da dobiju od kuće pakete. Baba je došla, Pavlija Vasić, mamina mama, i tada je videla zadnji put dedu, njenoga supruga Milana Vasića i njene sinove, Živorada i Žiju. Nadala se, koji svaka majka i svaka supruga, da će se vratiti ili da će ih negde deportovati u neki logor, ali od toga njene nije bilo fajte. Moja baka je posljednji put videla svoju porodicu, svoga muža i svoja 2 sina u Topovskim šupama, to kada im je odnela preobuku da imaju garderobu i hrane nešto, više nikada. Do završetka rata nije mogla da se informiše i nije znala gde se nalaze njeni i drugi ljudi, ne samo moj deda, njen suprug i njeni sinovi, nego je bilo tu i drugih ljudi, iz poznatih ljudi, komšija njihovih. Nikad niko se nije vratio više. I nikada nismo saznali, ni ona, ni mama, ni moj ujak koji je preživio jedan, nikad nisu mogli da saznaju gde su njihovi ostaci. Da li u Jajincima, da li put za Jabuku, da li su proterani u neki logor i tamo završili u Auschwitzu, to stvarno ne znamo i stvarno mi je žao, jer ne znamo ni gde šta da radimo, ni sveću da upalimo, ne nešto drugo. Ali je opština Draginje digla spomenik mome dedi nad dnu kuće uz put, tako je nekada bilo, da se zna da je tu živeo Milan Vasić i onda piše njegovi sinovi da su odvedeni, da je bio dobar, da je mnogo pomagao selo, pomagao opštinu, zato su oni to i uradili. Ali još i to, njegova 4 sina još su bila u partizanima, koji su, nažalost, 3 izginuli u partizane, ali to znamo, i dovedeni su, sahranjeni su u Draginju. Ovaj 4. je oboleo od tuberkuloze, umro je. Znači, on je posle rata, završetka rata, kući umro od TBC. Znate kako je bilo u partizanima, nije samo borba je to bila. Tako da su 4 sahranjeni i baba je tamo sad s njima u Draginju sahranjena. Moj deda, Milan Vasić, je imao berbernicu u Šapcu, u gradu Šapcu, i tu su oni uhapšeni od strane SS divizije, ali već ne znam ko je tu i od ovih naših pomagača, pošto su oba 2 sina završavali kod dede isto taj zanat, berberi, brice, tako su ih zvali, odatle su odvedeni. I prvo su bili zatočeni tu u Šapcu dok se nije ispunio broj, a nisu bili samo muškarci, bile su i žene, bile su i deca, zavisi po dojavama kako koga su hapsili i iz okolnih sela su hapsili. Znači, nije samo iz Šapca, ali eto, na nesreću tu se zadesio i moj deda, a moj deda je bio trubač, notalista, pismen čovek, i kad je trebalo, on je svirao i za gardu.
Kraljevu. Znači, deda Milan Vasić ga ima i postoji ga negde, jer nakon završetka rata opština je mome dedi podigla spomenik u Draginju. Tako da se zna, znači, i nije to neznan čovek, nego znan čovek. Ja sam ovo sve čula od moje mame, to je njen otac, to su njena braća, baka posle završetka rata, znači tada ga je videla zadnji put u Topovskim šupama, nakon 10 dana, odnela im je presvlaku, garderobu i odnela im je paket hrane šta je imala kod kuće, slanine, spremila je to, rekli su da što masniju hranu da bi mogli da izdrže, jer je bila zima, bio je sneg, veliki sneg je bio. Pre rata isto su se jako pomagali i ko je bio imućan, ko je imao, on je pomagao. Malo ove koji su bili siromašni. Među njima moj deda je bio dosta bogat, imao je šumu, imao je njivu, to je nasledio od svoga dede, od svoga oca. Znači, to je bogatstvo išlo s kolena na koleno. Onda, koliko je ko bio dobar domaćin, taj je još nešto kupovao. Jel' tako? Deda je bio puno bogat. Njemu je tako pao deo šume, gde je proticala voda, on je napravio potočaru, mlin za žito. Ti kad si to imao, ti si bio najbogatiji. Baba, i kad su ga oterali iz Šapca, nije bila gladna i svima je davala, pravila je noću, nije smela danju, noću u zemlju je pekla pogače i nosila, delila ljudima da deca ne ostanu gladni, da ne pocrkaju od gladi. Znači, toliko su imali, ali nisu bili zlobni, delili su sa svima. I nisu gledali Srbi ili Cigani. Ne. I danas je tako. Svi se slažu, nema nacionalnosti u tom selu i hvala Bogu što je tako. Meni je jako drago. Kad se završio rat, 1941. kad se oslobodio Beograd, baka je bila pozvana, jer su tada Tito i partija su hteli da naprave, da znaju neki broj približan nastradalog stanovništva u celoj Srbiji, Jugoslaviji, kako sad više i ne znam. Ona je dobila poziv da dođe jer su oni zaplenili neku arhivu, pa ako neko pozna svoga, da kažu ime i prezime i da se zna koliko je nastradalo iz svih porodica, iz Šapca, iz tog zbega. Baka je došla i videla je, poznala je kad su pustili film, koji je bio sav izmontiran, presecan, zato što je bio izgoreo, valjda, ne znam šta. Onda ko svoga prepozna i kaže stop, stani, ovo je moj sin, ovo je moj muž. Nije samo moja baka bila, to je bilo puno iz Šapca, direktno iz Šapca baš, jer je tada došlo na red i to. Tako je moja baka i u stvari država, Srbija, došla približno do neke cifre, nekog broja nastradalog stanovništva za vreme rata. Mislim da nisu kompletno došli do, jer ima puno što se i ne zna, gde su cele porodice ubijene, ima i toga kod nas iz Draginja, do malog deteta je ubijeno i to se zagasila loza, da nije imao ko da dođe, da vidi jel ima nekoga, da prepozna nekoga. Baka je prepoznala, jer oni su bili stavljeni uza zid, od cigle zid, i tu su snimani. Znači, redom.
poređali ih i tako su ih slikali, snimali. I baka je onda rekla, ovo je moj Milan, ovo su moja 2 sina. I onda su oni odmah upisali i tako su pravili evidenciju na taj način. Znači ona pozna svog muža. Ja sam gledala kad sam išla u Topovske šupe, 4 puta sam išla. Da li bi mogla da prepoznam koji je taj zid? Tamo ima puno paviljona. I sva sam se ježila, sva sam nekako, kad uđem, ima jedan paviljon gdje sam ušla, toliko sam se osjećala čudno, kao da sam osjetila ljude oko sebe. To je malo više kao u podrumu onako. Ja nisam za to, to je sramota. Ako nam budu sve uništili, da se zatru tragovi, šta je bilo za vreme 1941. Šta su radile SS divizije sa Hitlerom na čelu, znači da ova država je ista. Ja mogu samo njih da poistovećim. Ako dozvole da se to uništi, da se to zaboravi, da to ne bude memorijalni centar, to je sramota. Jer tih logoraša ima neko živ, evo, ja sam unuka Milana Vasića. A moja mama je rodila 5 dece, znači moj Milan Vasić, moj deda, ima 5 unučadi. Znate koliko ima praunučadi Vasić? Moj brat ima 5 sinova. Jedna sestra ima 6. Ova druga ima 3. Ovamo ima 2. To su samo praunučadi. Znači to je loza koja je nastavljena i koja zna ovo što ja pričam. A da vam kažem, trebamo da se ujedinimo i da ne dozvolimo da se to Staro Sajmište i Topovske šupe, Banjica, da se nikada ne zaboravi i da se ne skloni.